Mi smo dobili dopis prošle nedelje, a čuli smo i kroz medije, da od 19. aprila, to je danas, da se učenici vraćaju, da će se raditi po uputstvu koje smo dobili 11. augusta prošle godine, gdje je definisano da postoje dva modela nastave, jedan model nastave je online nastava, i drugi model je B model, kada učenici idu kombinovano, kada jedne nedelje učenici idu u školu, a druga nedelje rade online. Da podsjetim vaše pratioce medija da se odeljenje deli na dve grupe, da u jednom trenutku ne sme da bude više od pola odeljenja učionici, znači maksimalno 16 učenika, odnosno 15, i da u jednom trenutku ne sme da bude više od pola učenika u školi. Mi smo radili, ja sam učestvovao u izradi rasporeda prošlog leta, tako da smo raspored tako napravili da radimo dve smene ove školske godine, baš iz tog razloga da bi što manje učenika u trenutku bio u školi, tako da su učenici u dve smene i plus u toj jednoj smeni i u drugoj je po pola učenika u školi, tako da negde oko četvrtine učenika je u školi svakog trenutka. Malo preko toga, zbog toga što se časovi vežbe uvek održavaju u školi. Tako da konkretno jedan učenik jedan nedelje 5 dana dolazi u školu, a naredne nedelje dolazi taj jedan dan kada su vežbe u školi. Tako da eto, to je što je do nas bilo da uradimo takav raspored. Naravno, opet smo posetili i profesore, i učenike, i pomoćne radnike, i domare, na sve mere prevencije, da učenici moraju da nose masku, ako neko zaboravi masku, mi tu uvijek imamo neki kontingent, pa im damo da ne gube nastavu, da postoje dole dezobarijere, dezinficiona sredstva, učionici, svaki učenik sedi sam u klupi, nose maske uglavnom, kada se odgovara maska mora skinuti naravno, ali su dovoljno udaljeni. Dokaz da je zaštita u školama i u našoj školi dobra je da mi nismo imali ni jedan prenos između učenika ili zaposlenih u toku prethodnog perioda, znači kada smo bili online i prošlog proleća i zimus malo i evo sad.